Hej, a gde su nestale čokoladice? Što sad radim? Gladna sam! Molly, nemoj biti tužna, smislit ćemo nešto. Šta tu ima da se misli? Rekla je da hoće da jede. Možeš pojesti pečurku. Neću pečurku! Ako baš želite da me nahranite, hajde da organizujemo izazov. Svaka od vas će mi napraviti nešto lepo. Hajde da počnemo od nečeg jednostavnog. Hoću žele. Žele, kažeš? A bit će ti. Za početak mi treba M&M's bombone. Ima ih mnogo. Gomila bombona različitih boje. Prvo ću ih sipati u flašu s lojevima. Prvo idu zelene. Da, tako je. A zatim žute. Onda narandžaste. Crvene. I tako dalje. Odlično. A zatim ću sve preliti medom. Zamislite koliko će to biti ukusno. O da, izgleda divno. Ali to nije sve. Sada flašicu treba malo hladiti. Zato ću je staviti u posudu s tečnim azotom. On će najbolje rashladiti moj slatkiš. Wow, to je baš moćno. Lepota. Ja sam završila. Dosadno. To ne deluje zabavno. Ja ću napraviti nešto neobično. Za početak ću naterati oko da prođe kroz flašu. Zatim moram skuvati napitak koji će biti osnova za žele. To je to. Stvar, ti ćeš biti odgovoran za napitak. Pazi na njega. Ne sme da pobegne. Hej, šta radiš? Nemoj se kupati u njemu. To je hrana. Dobro, ne smetaj mi, sama ću. Došlo je vreme da sipam žele u flašu sa očima. O da, sigurna sam da će biti veoma ukusno. Svaka mi čast. A sada učite kako se hrana ohlađuje. Dovoljna je jedna magična kap da vam se ruke ohlade toliko da možete da prenesete hladnoću slatkišu. Eto. Brzo i efikasno. Svaka čast, tvar. O, izvini, zaboravila sam da sam još uvek hladna. O, jadna ruka. A kako ja da napravim žele? Mislim da ću početi sa mlečnim koktelom. A zatim sve jednostavno. Mogu malo pozajmiti način pripreme od šefa Tine. Med zaista savršeno odgovara za žele. Pa zašto onda i ja ne bi ga koristila? Zalediću ću ga na klasični način uz pomoć spreja. Što bih nešto komplikovala? I ovako će biti super. Molly, jesi spremna da probaš? Jesam. Probat ću prvo ove žele. Izgleda baš lepo. Sjajno. O, da, baš mi se sviđa. Pa dobro, sad ću probati ovu jezivu smešu od Wednesday. To je ukusno, nisam očekivala. O, da, ekstra. I ostalo je još jedno jelo od Sophie. Ogo, to je ukusno. Jao, je li to grimace shake? A, nemoguće, eksplodirat ću! A, sve u redu? A, pobeđuje Wednesday? O, da, a znala sam. Ovaj put želim pomfrit. Jeste spremni? Naravno. Znam jedan veoma zabavan način kako je seckati običan krompir na lepe kriške. U tome će mi pomoći struje. I teniski reket. A onda je sve veoma lako. Samo je potrebno provući krompir kroz rešetku. Gledajte, ali nemojte to ponavljati kod kuće. Eto, krompir se odmah isekao i zapekao. Savršeno.
Ali to ni sve. Sad ga treba lepo servirati. Ali ni to ni sve. Obavezno treba kečap. Umesto krvi. O da, to je divno. A ja ću seći krompir na klasični način. Samo što mi ostaje još puno krompira. Ali nema veze. Najvažnije su kriške. A one su odlične. Potrebno ih je dobro ispržiti u ulju. Tek onda će se to zvati pomfrit. O da, odlično mi ide. Miris je super. Krompir je spreman, sad ga mogu sipati u pakovanje. Jo, izgleda da sam stavila previše ulja. Pa šta? Najvažniji je ukus. A ja ću napraviti ne pomfrit, nego banane. Moli, to sigurno još nije probala. Prvo, banane treba očistiti. A zatim ću ih umočiti u slatko pohovanje. A tek onda ću ih spustiti u vrelo ulje. Ali ni to nije sve. Da bi banane bile još ukusnije, spustit ću ih u čokoladu. A zatim u šarene konfete. To će biti veoma slatko. O da, lepota. Završila sam. Mislim da će Molly biti oduševljena. A devojke, pripremite se da izgubite. Oj, opet sve izgleda veoma cool. Odakle početi? Jao, mislim da ću prvo probati ovaj krompir od Sophie. Uj, što si stavila toliko ulja? Bje? O, a krompir od Wednesday izgleda bolje. Sad ću probati. Neverovatno ukusno. A veoma mi se dopalo. O, a šta je ovo? Izgleda veoma neobično. O, neverovatno. Ovo je veoma ukusno. Jao, Tina, oduševljena sam. Čestitam, ti si pobedila. O, da, ja sam najbolja. E, devojke, nemojte se ljutiti. U trećoj rundi pripremite za mene hamburgere. Hamburger, to je lako. E, dakle, prvo će mi biti potrebno mleveno meso. E, naravno, sveže. Tako da ću ga napraviti odmah. Odlično mi ide. Ali nije dovoljno samo napraviti meso. Potrebno ga je dobro istući da bih dobila pljeskavicu. Eto ti! Eto! O, da! Svaka mi čast! E, sad se pljeskavica može staviti u tiganj. I ispržit ću je sa obe strane do zlatne kore. To je dosadno. Ja ću napraviti hamburger u obliku pauka. A pljeskavicu ću napraviti u tosteru. Tako sigurno niko još nije radio. Ali to je zaista genijalno. Ne smem zaboraviti na sos, sir i povrće. A paradajz će biti kao odlične oči za mog pauka. O, kako strašno. Hamburger mora izgledati privlačno. Zato ću ja napraviti klasični hamburger. O, da. Pogledajte koliko je to lepo. I ja bih ovo rado probala. Oho, ja isto. A ja nemam ništa. O, ali došla mi je sjajna ideja. Spremit ću za Molly slatki hamburger. Čak i nekoliko njih. Kao lepinje koristit ću kolače i čokoladice. A unutra će biti različite slatkiše. Odlično! To je to! O, da, preslatko! Molly, vreme je da odabereš pobednika! Oho! O, pauk! A, plašim ih se! Eto ti! Eto ti! O, je li to bio hamburger? Wednesday više ne pravi takve stvari. Ali rado ću probati hamburger od šefa. O, kako je težak! Prelepo. Mnogo mi se sviđa. Dakle, ostali su još ovi slatki mali hamburgeri od Sophie. Oni također izgledaju ekstra. Želim da ih brzo pojedem. O, tako slatko. A slatko volim više od svega na svetu. Sophie, ti si pobedila. Čestitam. Stvarno? A, konačno? Tako dugo sam čekala ovaj trenutak.
Zapratite naš kanal da ništa ne propustite. Sa nama je uvek zabavno, a vidimo se uskoro. Ćao, čao!